Schon wieder. Wow, okay. Ja, da bist du in der Weber. Like it live. После 6 месяцев. Да го палим. А где слику я вот? Я все мастер. И что ему со стороны? Кажи, после некого ты гладом. Йопа. Йопа! Чекай, Сань, морам до газ. Jebo te, Pavle, ne čujem te ništa, koliko kad pričaš iz bunara, e tako te baš čujem. Ovo lik, imam pištoljčinu. Ja. E, sad će me jebe. Niko da neće napiše, čuje da ti da moderatora. A-a. Nećeš moda. Imam pištolj! To si... A, bre, tjepu tjebe! Ne, ovo, treba mi ovo, ovako... Opa. Oj! A, boksu sam ga. Boksu sam ga. Evo, opet sam umreo. Jebeni majku. Hoćete malo 3 na 3 creative clicks? Ne. 3 na 3 creative clicks. Hoćete? A sad jer me čuješ? Čujem te isto. Pa vidiš, bar me čuješ. Ovo je lepto. Lajte... Alo? A? O, gdje ovdje ovaj? A gdje su ovaj gijarijan? Čekaj, Sani? Ali lajkuj mi live stream. Kako se zoveš? Kako se zoveš? Sad će igramo mi klik s 2 na 2, samo mi lajkuj. Kako se zoveš? Alo? A? Kako se zoveš? Hauksi FN. A sve malo. Hauksi FN. Lol. Čekaj. A čemu Hauksi? Ušalj mi na Viber kako se zoveš. Čuješ? Alo? A? Ušalj mi na Viber kako se zoveš. Sad ću, sad im samo da lajkujem s ovog akaunta. Sad im samo da lajkujem s ovog akaunta.
Сколько имаш фолловеров? Мислиш субскрайбера? Да. Сад ќе имам... 15. Мислиш субскрайбера? Сад ќе имам... 15. Точно пишем. Напишем, ти послал. Čekaj, ne čuo, stani! Kaži sad nešto! Jesi ovaj... ...15 subscribera. Jesi me za follow-o? Pa ja te pratim što tamo. A, jesi like u stream? Čekaj, Sani. Si lajkao stream? Ja. I upravo ga sad gledam. Aj, lajkuj. Čuj, promijem pikix. Mogu neki bude snijem GTA 5, ba to... Star vent. Drip, drip. Ček, stani. Ej, obit bojo. Ivan.
Ivan je mrtvi, najjače. Evo dao sam ti modova tu. Ja sam stavio private, čekaj da stavim protiv likova. Ivane, aj s nama fort! E, me čuješ sad? Pa malo bolje, ali opet nije to to. Si redio, nisi redio. Sestra Mira, drugarica, pa se čuju fuzi. Ma nema veze. Ako ti baš nećeš da se čujem, ali onako, ko će gleda live? Tri ljudi, to jest, ko gleda? Čekaj, jer ti Pavle gledaš live? Znači, gleda live Pavle, ti i još neko. Vas dvoje još neko. Tako da, meni ne smeta što se ono čuje. Aj s nama, malo u arenu i to. Ajmo bela. Ne, crvena. Čekaj. Ajde, bre, kreći se. Ja aj sad će uđem, aj uđi. Mi baga evo te ping od 46 kao kad imam 80. Makan. Bravo. Makan. Ne. Ja, bote kako drži. Gledaj kako lik drži zid. Ne, pikek su me. Arjan. Znači. Dolazi Arjan ili? Ne, će dođe ovaj. Kako se zove? Ivan. Dao sam ti mod Arjan. Andrej fono z... Z z... Najče... Arjan si javi, ko je taj... Če uđe Ivan, stani. I ja sad ću me ubiju. E, a ko je... Vajte me, Ivan. Gdje ti? Ajde, livaj.
Šta ima? Ne, evo, ništa, igram Fort. Napokon, neko jutro, najjače. Danilo. Ja nisam ni levo, stani. Ajde, ajde. Pošao pak, evo mi Ogi. Jo, zove me Ogi, čekaj, moram jutom. Hoćete ja dođem, aj uđi, sad ću uđi, čekaj, what the fuck even. Aj uđi Ogi, sad ću da se joina. Nek uđi ovaj Ivan. Evo ga, će uđi Ogi. Aha, evo sad ću, sad ću dođem samo da jedem, ajde. Što će ovo Jogi, alo? Šta pričaš, bre, to si normalno, bre, to? Sam sam htio da ti kažem da je bata rekao... Nisam to rekao, uopšte ne laži. Jel to pač? Jeste. E? A, sad će uđi i ovaj... Arjan ili Ivan? O, Ivan samo da jede, Arjan će da uđi. Imamo tri pač? Vrste. Jeste. Bacu sam ti sup, hvala. Imamo tri vrste i se belu pasti, brate. Aha. Ne, aj kreativ... A, tri na tri proti nekih. A ne, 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 ne. Ne, ne. Jepik, ajde, tako. Aleksa, koliko te gleda na live? U stvari, da. Koliko te gleda na live? Troje. Levite. Četvoro. Četvoro te gleda. Levite. Sad ću dalje, stani. Svi bacite like. Like. Samo još minuta. Ups. Ups. Alo, Gi. Jer ti čuješ Pavleta koliko je priča iz bunara? Ja ga ne čujem. Pa on priča nego nekako kad smanji ove slušalice. Ja ga ne čujem. A prenaš kako se čuje jebote, ga čuješ dole ispred zgrade jebote. Šta? Daj mi party leader, Ogi. Okej. Čekaj, daj party. Ja. Eto, hoćeš da ti napravim komande na live, ali moraš moda da mi daš. Aj. Nema nikog da... Al, sa, e, sad ću Jarian. Rekao, invajte me. Sad ću ti dam order, samo nemoj nikog da... Onako... Taj malo teš to. Jedino baš ako nešto posuji to. Evo, dao sam ti moderatora, Danilo. Šta? Sad ću ti invajte. Ne. Neću. Nisam glup, znači. Alo!
Kako na jače. Najjače. A igramo kreativno. Poslije, ajde na mjesto kreativ. Poslije će i Ivan. Alo, me čujete vi? Da. Da. Kako ste dobili toliko stajlo ovo za klize? Čujem pauze tamo na usadom. Pa oni su otvorili u poklone. Trebaš prvo da otvoriš sa leve strane sve poklone i kad ti ostane samo taj veliki žuti, onda ga otvoriš. Tad možeš da ga otvoriš. Ja ću da vam zadobijem taj skin. Da, zašto nećeš komandu? Znaš koji ću otvorim ja? Što, zašto nećeš komandu? Veliki, cveni. Pa sad ne znam, aj stavi što hoćeš stavi, samo... Stavi što hoćeš. Braće, strema me, jer me gledaju mnogo ljudi. Četiri ljudi, to je to? I jedan od tih četiri sam ja. Ja gledam samog sebe, brate. Ovo je nemoguće. Ja ovo sanjam, brate. Ja upalim live na telefon, gledam... Bilo šta stavi komanda, bilo šta. Meni svejedno. Nešto dobro. Brate, Pavle, čujem te ko da plivaš u Dunavu. Plivaš u Dunavu. Objasnio. Stavio sam ja mapu. Stavio sam mapu. Dobro bre. Gledajte gdje si stavio buhle jedan tu usta. Majku, a šta da stavim? Pa bolj stavio... onaj, realistik. Pa kupe, Pavlić je se tekaj spod... Ima sve što će, ima jar, ima sve. Ima jar. Ja ću da opam. A mogu da uzem skar? Možeš. Ne možeš! Ja ću onda, ako uzmeš ti ja ću. To jest... Neću. Evo. Zeri. Čekaj, ne pusti, brošo mi! Opet pukli. Pukli ti server. Opet pukli okeani. Opet pukao. Opet pukli okeani. What? Kad ne postavljam ja ove zidove? Miri se, mistro! Why? Pa jebo se! Imamo... Nemaš kar, Pavle! Da, Pavle! Pavle, ne štekaj se, Pavle, bre! Pavle, pičko, nemo igramo PvP, sve štekaš. Štekaj ti, ima svega! I... ne. Ne svega. Neki stani da izbacim. Molim! Ne mogu da sisam! Ja mogu da rizam! Opet! Opet piješ! Opet vidiš! Opet jebo tu! Je, trebao si da staviš naslov live-a, ne mogu da usisam, mogu rizam! Sljedeći put. Ja ću izmijeniti.
Ухай на 3 хвилини. Але йдемо дупи. Я бог ти тролер. Що там буга? Тролер. Що там буга? Павле, ось ти не трапило. Кстати, сейчас лечишь Павле за пас. Да, Павле. Да, Павле. Жоком, да, Павле. Да, Павле. Что, мама? Да, мама! Да усишься? Заебал. Он нас рипал. Я могу сам зарипать. Я могу отрывать хебу. Публика, публика! Я уберу свой брат. Ау! И! Огненный патит! Огненный патит! Огненный патит! Молодец! Патитин реально! Ебел отсутствие! Огненный катюш доидешь! Жабы тактика! Уйтру! Что? Жабы, жабы! Катюш доидешь! Где? Ууу! Ты угасишь! Не знаю. А, не! Айде, айде, за 2 минуты! Я имам 9 элементов. Не може. Наяче! Айде, айде, огни ливень! Нема. Не могу. Айде, айде! Пока, кое пук! Трес! Чисто он маймуне. Я все машу. Я все машу. Маймуне. Мани, ты кирисы, бро. Огненный! Мито! Йоу! Я маєш від мене шрифтер у єден. Ой, це не кінець. Є. Дід! Є, бот. Дід, маємо на єден! Ні, досом го промаш його. Дивимо, що скаче коконь який. Ебелый ты уста! Шитон! Точь бьем своего комбо! Точь бьем своего комбо! Где? Нема дабл помпы, я добравил. Он начал добравил это пред 2 сезона. О, Куево! Мать мне шмара! Куево, не знаю, как шмара! Что я шмарить? Куево! Ку шмара, суху! Он мне не шмара! Кославица! Пос-пос! Гражо! Пос-пос! Эво! Трема, трема. Юрки, что за меня? Ах, трема. Трема, трема. Не, не. Как у себя, как у меня срезь? Кое вы смораж, я Ух, хуй, это, ой, да, блин, ты сидишь. Я. Мы читаем. Вау. МС Стоан.
А я внутрь стоял. МС нужно. Алло, мы бабаем. Хватит, сто раку за шкура. Не, шта е ово? Йо, Павле, ми дел 200, шко сам га побок, лепо, Павле! Две гавле! Е, да ти да виж, Павле, шта ти глава? А, извини, Павле, ти не мож, Неко! Ти не свай! Дед! Немања, ми се волимо! Лупај, лупај! Ей, Милораде, чоколадно млеко! Милораде, чоколадно млеко! Ао, он пи из бари! Барни је во се. Моя брачежа. Павле, кукуреза, да идем ти е, ласти! Колко фрибилд! Найаче. Не пуците ме, хом убие геје. Ела, ти си реки, ако можеш да ме фоловаш, на тъсно зовем се. Ово не може да почиша, ебо се. Не. Эй, мапа Мэри, мапа Мэри, эй, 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 Стеф Кей, играш Фортнайт! Стеф Кай, не, Стеф... Кай 8. Аха, ево го. Банда е шта?
Ай, че се не пошалим гавра на сенцаря па на бајбицу. Друго! Не пусти, шта би рекол Джони, не пусти милицу, не пусти милицу, ти добиеш копирайт. Бил копирайт. Šta? Ide tamo neka pesma i sam tu sebu. Nemoj to pisati sebu, gdje se to ti radi. O, bratko, pa, nogu dobro igraš, nogu. A da, bratko, ja mogu. Ovaj, ovaj! Gražo, gražo! Gražo! Že tamo, tamo imam moj pribil na kodinima, vidio sam. Iako možda mi lekaš par videa, evo postoću. Možda mi lekaš par videa, evo postoću. Mirolade, Mirolade. Mirolade. Mirolade, mi što pa nekako. Nema, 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 Ajde, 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 Нудло! Pazi, opa! Evo, lajkao sam gražu video na TikToku. A gdje je ovaj Ogi? Gdje je ovaj Ogi? A, on tiše da zvučava. Oh, yeah, boss.
смешно. Od nekog radi fit, brate. E, Arija ne pogleda. Gdje si, bro? Zašto tišo? K'o da tamo snajpa? Ajde ga pucamo, ajde ga pucamo, ajde ga pucamo. Ajde, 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 sad ću ga uzeti. Ajde, sad ću uzeti taj plep. Sad ću se... Evo, ode. Ako ja idem dole, gdje ne možemo gdje je to. Kliga, pičko, no scope me. Ba, Pavle, jebo si mu bil, ja stojim u mjesec i mi promašio. Šitam. Pa, dupno ću ti. Jo, to su nogi. Ajde, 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 ne igramo u sviđu. Šitam, sve vas ubio, ovdje u meni nije. Alar, došao! Jel si igu ovdje? A? Ogi! Kada radi? Ajde igramo 2 na 2 klik. Menjamo timove do 10, ajde! A ne! Da, na primjer prvo Arjan i ja protiv Pavle ti ovo, pa posle Ogi, ja i onda Pavle i ja tako. Ajde. Ma biši bre. Ajde. Šmeđu. Ovo mi baga. Ovo mi baga. Ja li imam brak, ja ne mogu više kreći da igram. Pa šta ću ti igram? Ovo je sklad. Na eto sklad. Ovo će sklad. Ovdje kad nemam nisam brak. Alo? Nudlo? Jer u klopu Manchester Liverpool match. Dortmund. Ma par mihem bre. Dobro. Opa, 22 lajkova, to... Sve mu dođe kavaj. Zajebam se. Bola Bogu, pogukliš i ti nešto. Ajde ga mačka. Ajde, nužno stavi skvad. Skvadić. Dobro. Skvadić, otkad nisam igrao skvad. Skvad. Ajde da vidimo. Pokaz sam ja to logično. Evo, ja tamo da pokažem vlog jer niko ne gleda live. Okej. Okej.
Ну Сири, а чего ты им вообще ради? Ай, брызуч. Ужасом. Что? Что? Ай ты. Ай, не нахуешь как? Не нахуешь как ты? Чекай. Ай, ай, ай. Эй, я бегу почал. Я самим чу виду, Бубу. Ай, ты крыли? Почало. Крыли! Ты же дебил. А крыли! Зачем? Бамбуми, пожалуйста, кису, баби. Пит-бамбуми, баби. Ну, Лоти, глядя, что это? Ага. Петарды. Заеб. Астойки. Астойки. Аби. Леду. А зато я иду на леду. Лежать якую леду? Ага. Зеленые. Наш. Вот. Наш. А враги. Моя елка, брат. Нека свадьба. Нека свадьба. Град. Чуем сирену. Сирене. Че, погнам крик пробы. Ясно, нека свадьба. Неку се ебал. Зебал се. А что дуалиш? Гоил бо! Нара, шкоя лай! Шкоя лай порад мене кисто. Не, шкоя лай, нека вару. Чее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 ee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 e
Stvarno motor, ja. I opet cigari bacio petarde. Dead. A, Lorijane. Kupi, neka kidera me. Alo. Ja izašao na terasu da vidim. Na škoku, brate, neki motorčići. Lepo. Na škoku, brate, neki turira, dođe... Turira, dođe... 700 konja, 300. Kaže... Invictus Nečki, ZZ, Invictus Nečki, djeco, ja sam fake. Znam. Ma ne, možda... Ma ne, sigurno je Invictus Nečki. Dead. Čekaj, sanj, da vidim. Ja ga pinam, najjači sam. Stajte. A šta ću gledam, nije to neške. Nije to neške, oh my god! Nije to neške. Nije to neške. Seri, nudno dađi ovo! Ma nisam sa... Šta ti je? Jebi ga, ja se napalio. Čebaze. Dođi ovo! Gdje da dođem na kurac? Dođi! Kako ja driftam malo, opa? Po mačku. Mogu da ga se kupi? Ne, ne možda. Bezi! Bezi! Invictus Nečki bi te... Ebo, imat kvačicu, a nemam A. Pa šta je kvačica, jebo?
Pa kao ono, da je klon, ne znam kako ti bi jasno. Aaa, znam da je znam. Kaš sve kvačica. Ja bih ti otruba, dajte, ja bih ti otruba. Ja bih ti kvačilo na oslo, jes. Kvačica. Kvačica, kvačica. Mums. Mums. Moja mi se kvačilo na oslo. A ja odo, braćo, vidimo se. Zz. Zz. Ili su Sneške, jer otišao ili dalje tu? Otišao. Otišao. Jer ti rekao da smaraš? A dobro, svi su tu. Falim DM, nikasini. A? A? Šta bre? Nešto bi. 51 minut već, džabe da ga gasim, da to... Arjan, Islamin. Islami. Ja sam... Ja sam Vito Sleon. Da, se gubiti vreki da reši. Može to, znaš? Može, najpogledaj. Ajde, sjećam. Evo ga, vukam, brate. Jeboti, Vito Sleški. Ajde, i, si pogodio. O, si ga pogodio. Co jeba se? Nežu. Lijepo. Alo lik! Kic mi hoc mi Spider-Man. Dva Spider-Man. Dva lika. Mogu klasik. Kunan. Decam. Kad si glupa. Krekam. Krekam. 21 bel. 21 bel. Oja red. Oja red. Nemoj da me pucite. Nemoj da me pucite. Jedan govorim kao. Jedan govorim kao. Ja trebam uvijek ja da lučim. Dead. Dead. No. No. Dead. Dead. Sam. Sam. Niski. Bravo. Niski. Bravo. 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 No toxic. Abe. Abe. Što si mi ubo to jebem te? Što si mi ubo jebem te? A, stigni! Nije bakar, brate. A nije bakar! Majke mi! Arjene! Arjene! Šta je? Znaš šta rekao ovaj... Znaš šta rekao? O, Nikola. A ko je za rukavica? O, Nikola. A ko je za rukavica? Ne znam. Ovaj ovdje mutant. Mutant je tiče... Juk! Zviđe mi alarm! Stojke, klip, snos. Ko uz rukavice, Pavle, si ti uzo? Ma Denis. Ha? Ženovo, mutant. Ajde, Pavle, proceni, proceni. Najerci. Najerci. Neće mi ubiti ovo. Promenite mi ću pomoli. Kajne, kajne. Poklon. Poklon. Kinda su pravi. Gdje su? Gdje su? Gdje su? Gdje su? Opa! Bomba bekaj. Šta, neko nam bacio? Neko nam bacio. Neko nam bacio granate. Evo vi su. Ne. Evo vi su. A u gdje skin, brate? Ko još nosi taj skin? Ko još nosi taj skin? Alo, lik. Alo, lik. Gdje? Za auto je. Gdje? Ima neko metru za auto. Gdje? Ajde, gdje za auto. Gdje? Ajde, gdje za auto. Možda. Možda. Aha. Ogne, čim ti kažeš možda, onda nije. Jer ima neko metru za auto. Alo. Alo. Kako, Arjen juče nije bio u školi, kaže Nikola Deniju. Deni, ja sam baka, ti si tigan i njuri me. Ja mu to rekao pregiti. A živa istina? A e, sad se čuo majke mi lika. Evo ga, opet sam ga čuo. Idem kad njegovim kolacima. Nemoj da Hanu olaciraš, znaš? Ne znaš izgovori. Ne znaš izgovori.
Ma znam, bro, ja njega tu dobro vidim. Gdje je? Gdje je? No, da možda da pođeš ovdje. A? Nije, kad uzmeš šator da bude tvoj, onda se čuje kao da je tu li. Ja ovdje ne, stvarno! Ogi! Ogi! Sve je vas. Sve je vas. Drik! Ne. Kako će mi jebati? Ja ne znam. Širi imaš jedan. Širi imaš jedan. Ko je ovo bacio? Mogu da mu... Ko bacio? Ja. Ja. Onda ajde livoj. Sad nisam ja. Ajde livoj. Nazad u kostelo. A daj ti mene rukavice bre. Ja sam bacio tamo negde. No znam. A? Si bacio? Aha. Gdje si bacio? Ja, no znam. Koliko ti ljudi gleda? Šta bre? Nula. Koliko... Lik, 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 lik. Lik, lik, lik. Lik, lik, lik. Samo tvoj čest. Znači. Upa, ja mi se gubi malo, ognjene! Kako ti pa, ja ne mogu se popnem! Ja neću što jednu rukavicu. Rezaj, rezaj, rezaj! Rezaj, rezaj! Neko reza, reza neko! Dođi, dođi, dođi! Rezaj! Triple rez, dođite! Triple rez. Triple rez. Jesi, ali koliko ti prvo ne vide? Evo vam još jednu rukavicu ovdje. Daj, daj, moja, daj, moje, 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 ja. Dođite gore, ja imam još jednu. Moje. Ovo dođi prvi njegovo. Ja imam već jednu. Ja imam već jednu. Moje, daj, alo, ti, koju, daj. Ja već imam jednu. Ima neko mjesto za ovo? Imam, mač. Imam, mač. Imam materijale, imam 9 zvuda. Arlik! Arlik! Ugine ko ti pitao. Evo ga vidim, ga vidim, ga vidim. Pavle, mnogo te slabo čujem. Pavle, mnogo te slabo čujem. Jedva. Gdje pucuju? Gdje pucuju? Pa na meni. Pa na meni. Gdje je to? Pa gdje je to? Jesam ja dead. Pa gdje su? Gdje su? Na meni se gdje, na meni, na meni, na meni, na meni. Evo idem. Evo idem. Ja sam na komandu. Gdje? Moj spirit! Dead! Uzmi ledži snajper. Uzmi ledži snajper. Ne, ja ne znam kako ne su da. E, otiš rukavicu. E, otiš rukavicu. E, ne, ne. Evo, evo, ledži snajper. Gdje još jedan? Gdje imaš sve moje! Ćao! Evo ide. Neko mi je to moj shotgun zlatni! Ko mi? Pavle! Ja nisam, ja već imam. Pavle si imam. Ne, Pavle! Uzu si moj zlatni! Dva lika, mani sad čak da ne... Da, dva lika. Šta, ima neko medzi da mi da. Na fama je. Na meni! Na meni! Dječ! Dječ! Za Ana i jedna rukavica. Ana i jedna rukavica. I ovo. I ovo. I ovo. I ovo. Vamo lik. Jeseri. Vamo lik. 890. Evo big. 890. I mini kod. Evo big. I mini kod. Oću rukavicu. Lik. Dobro. Dobro. Simon. Gdje su rukavicu? Može. Može. Ko je to? Ne znam ni ja. Ne znam ni ja. Ali moraš to subaš i lajk. Subaš i lajk. Ako li subaš, nula ti dolazi na kuću. A te gori. Cringe. Nula. Nula. Brate, to zima tebe. Ništa.
Боже, ти дали жодно не поводі, що не було скивач. Дилик. А ти бери це. Дилик. О, що? На мені. Я вийдем. Я вийдем. Не хочем снайпа. Саш, о, крепи. І мора дима микрофон. І дай, мора дима шумі. І дай, мора дима шумі. Я имам. Я имам. І дай, ма виша 9 години. Я свечу нега. І дима виша 9 години, це то. І да. Я сам нега. Я сам нега. Дед. Дед. Але, ну що є? Іма круну. Іма круну. Оля. А що значить, коли маєш круну? А що значить, коли маєш круну? Іма мікрофон. Іма мікрофон. А знаєш, бачиш, вона йде з там, Міша показує, вона йде. Павле. Знаєш, вона йде? Да. Іли мене кому, і що ми йде добимо оковинами? Ага. Ага. Павле, имаш ли? Ти ядай мене, видим как се зове, постигам на гейм. Ние много видим. Шта ти дам? Чо? Идем я в зону. Идем я в зону. Ликой се пуцаю. Ликой се пуцаю. Ау, пуцаю ме се лезя. Ау, пуцаю ме се лезя. Едам ме пуцаю. Едам ме пуцаю. Ева. 54-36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 
Завршен? Завршен. Ево коч. Ево коч. Отпуштувайте три руки и прави фут. На четири? Да, четири на двое. Четири на двое. Браво. Окей, на тебе четири на еден. Четири на еден. Не, не. А, сега ти овај зади бакал си спекал. Пикет, пикет. Браво. Десет. Диджи. Диджи. Колко килова? Не знам, али да са. Взем се, бука. Чих се, че ја тебе да дадам. Колко има си килова? Е, не са видо. Е, не са видо. Ја имам негде около 8. Килова сам имам ја. Ја имам негде около 8. Ја имам негде около 8. О, степнер. Ја сам имам 11. Имамо тачно 20, јас сам остајаво гледам, тачно 20. Тачно колко се не имам? Лог им, ти имаш 4. Ја? 4. Ја? Да, да. Сад ќу им. Сад ќу им. Јесте нудло... Да, 4, ја 4. А ја? Ја? Ти 11. Е, добил сам глайдер, бе. Ја добил денс. Јо, ја ништо не видел. Јо, ја ништо не видел. Мивајте ме маги. Добро. Добро. Маги јуче плакала за тројку запичу. Из чега? Из чега? Из Немачког. Из Немачког тројка. Из Немачког тројка запичу. Кажи! Кажи! Ај сачу да... Оќеш да ти направим... Оќеш да ти направим... Орвај бе, ај можеш да ми даш... What the fuck? What the fuck? Ле, 78 коментара... Ле, 78 коментара... За хеба... Колко? За хеба... 78... Писи... Писи... Шо ти играмо? Шо ти играмо? Prišani. Prišani. Ađe, jer ga je... Ađe, jer ga je... Za malo da padnem. Pa ti igramo s ovim ili nećemo? Sa kim? Sa kim? O, s ovim. A, ja zabrojam njega. A, ja zabrojam njega. Simon Flyer, tako se zove. Opet alarm. Znači je samo meni zvoni alarme.
Ko je ovaj? Ko je ovaj bre? Simon Player. Simon Player. Playen. Alo. Simon. Brate. Pričaj legendo. Alo. Alo. Šta ćemo igramo? Šta ćemo igramo? E? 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 Šta bilo? Šta bilo? Šta bilo? Ma ništa. A? A? Pričaj. Pričaj. Aje, šta ćemo igramo? Aje, šta ćemo igramo? Hoćete kreativ? Hoćete kreativ? Može. Uvijek si sprda. Uvijek si sprda. Ko? Simon. A stavi kreti. Pa sta... Au, ja stavim edit pump. Stavio si mojega kreti. Aj ti mrabo. Habibi. Čemu? Simon! Šta? No. U četu smo rekli da bar imaš više od 9. Koliko imaš godine? Da, ja sam zaboravio da pitam. Trebaš da imaš... Koliko imaš 14? Šta? Koliko imaš godina? Nisam, barem nisam, 9-9-ovo ništa, nekak igara. Ja njega ništa ne razvam. Pa ono ja, evo te, nauči da otvaraš usta, Simon. Čemu hejt? Andri sam malo... Daaa, neko da ne žure. Ajde, pa. Ajde, redi. Ajde. Ma, ovaj je otišao da se save izgleda. Jebaću ga. Jebaću. Kikaj ga, kikaj ga. Je otišao red? Nije. Je otišao red? Nije. Da kikam? Kikaj ga. Ajde, onda hoćete eskvad. Ajde. Ajde. Ovo je sat i 8 minuta stream. Še bilo? Ja se vraćam. A niče je malo, baka da sad sve što je to. Cringe. Cringe. Devetne subove. Devetne subove je mi 10 like. Ajmo do 20. Ajmo do 20. Najjače. Najjače. Alo, šta je? Alo, šta je? Znaš koji je?
Znam. Znam. Ona je stigla i ona na džuti i na džuti. Ajmo ovdje. Beži bro, vajdi na rimo. More. Če je vlakom, neće rimo. Če je vlakom, neće. Na meni lik, nemam gun. Bit ću dead. Ne mogu prođen kroz prozor jebeni. O, naš sam poklon. Što je to? Ledži ovo. Pod broj 1, Pavler, mislim da nekada zanima. Ne. Kaš, evo, ko će krunu? Ko će krunu? Ja imam. Ja imam. Da je meni. Ne, uzmi. A ovo je šijen lik, ja ću bring dead. Dead. Još jedan ide. Krekam! Dead! O, pa kako neko turira sa motorče? Ima sef ovdje. Ja čujem samo vetar. Ma ovdje ima neka svadba jebote i onako idu 12 motora bukvalno, svi turiraju. A dobri motor ili? Dobri, ma nije sad moped jebote. Ne postoji sef ovdje. Ne znam. Ne znam. Paš kako se čuje jebote? Oni tamo gdje je fontana, a ja ovdje u zgrade čujem, znači oni od mene nekih 200 metra bukvalno. Kako ih čujem dobro. A svi neki Suza i Honda. Ogim Vajta. Pa sad kad su sa osobu. E, ajde imam ove čagove. Dođite. Aj. Dođi. Ogi si se sretio. Ko je Barijana? Ma, čovjek ti je meni palio 10 HP, čovjek ti. Čo, Andrijano, ugaši tu muzik, ili smanji? Smanji? Ako je ovaj? Ne, Simon player. Uj, ja ih hito! Ko si rekor? Na upevanu! To je to. Kad si retard, na upevati. Klinjom! Mi hoće da rebootaju. Rebootaju. Prežem li baš pija, nisam normala. Pa sam se pričistitao, smisla različita. Mala bi samo u bensa. Znaš kako to ovdje peva? Aha. Mala bi samo upežala. Mala bi samo upežala. Oh yeah. Mala bi samo u motorče. Oh yeah. Yeah. A ko je
play. Meni samo stižu snapovi jebo mamu. Ko je ovaj Simon player? Ovo je Max samo... Ovo je Max. Slika traktor. Traktor, tvoj ime je traktor. Ti prilogi što ne znači. Ko je ovaj Simon player? Zdravlje. Ma sa YouTube-a, follow me. Neki kid. Lajko, video igra s nama. Koliko ima godina? Nemam pojma. Nemam. 9.5. Pa jel ima mikrofon? Ima. Ima. Pa što ne pričam? Pa nemoj bolje. Pričam. Šta imam za pričat? Objasni. Šta je od pričat? Šta imaš da pričat? Divlja svinja. Zajebam se. Jel gledaš Goku prasa možda? Darjane, da li gledaš? Da, vidol! Jaj! Jesam vidol! No zna, ajde kod mene da gledamo Goku prasa sam. Ajde! Zajebam se. A ti gledaš Goku prasa sam? Ne. On gleda muđu. A koliko ima godina? Koliko imaš godina? Ima neko metko za snajper. Nema nitko. Manji ti. Imate svi znam. To. Nim... Alo, Simon! Ovo to neko nasnepa. Koliko imaš godina? Čekaj, šta tebe briga uopće? O, pa mi smo rekli da imaš više od 9. Pitam ti još se kikamo, ajde. Pa imam više od 9. Ajde, ajde kikajte ga, bolimo. Šta bre? Kikajte ga. Što? Beži bre. Simon, kako se zoveš? Billy, evo te. Kako su mi pederi? Billy! Kako se zove Biljka jebote? Može. Ka... Jebote, kaže Billy. Kaže Billy. Čekaj, vi se očete roastat. Dede. A? Ja mi se bojim! Alexa! A? A? Šta bre? Šta bre? On miš kod gaming. Šta? Šta? Jer on miš kod gaming. Jer to mi... Šta si rekao? Šta si rekao? Onaj miško kod gaming. Kakav miško? Onaj miško bre! Koji? TikToka. TikToka! Mrle! Jeste! Njegov sin. Mrle njegov sin. Onaj... Ja tebi pa... Čuvam! Simone! Kao kad ti dva crnca gurnu u usta. Koliko imaš godina bre? Šta te briga? Dobro! Ja ne znam igra! Kako ti igram? Ma ne znam ni da igram, mislim... Hvala Bogu pa ne znam preko čeg igra. A mislim da igra preko tostera, prvi rekao. Tačka mačka. Pogodio si se naš. Šta sam vam rekao? Šiton. A što najjače? Ja pogodio. Šta najjače? Šta najjače? Pogodio. Bombe neko bacio, ja se usao. Uff. Kako se usru, jebim te ustavljene. Gdje oni? Mi će budemo umrti. Pa Simone, gdje tamo bre? Simone, ne znam ništa. Nemoj me brejati. Uuuu, kako su ti bilo. Brejati. Brejati. Znači on. Simone, imaš privatne časove, nauči ti da pređi. Šta? Gdje si kupio mikrofon, baš mi se sviđa. Što si rekao? Gdje si kupio mikrofon?
ovo je... Hvala, bitam novu BMW-a. Nijem. Uje, uje. Uje. A ono se pucio s nekim. Desno, desno, desno. Desno, desno. Tri, četiri. Ne, seri. Ded jedan. Ded jedan. Alo, juri me neki s auto. Tri, četiri, tri, četiri. Dobro, juri me neki s auto. I mene juriju pa smo pobedili. Mene juriju pa smo pobedili. A meni dalje juri i dalje mobil. A bibi. Laser. Ja ovog ne mogu hitam. Adu mi je neki lag. Da to je ovaj Simon. Yes. Ma. Isto njega idu i on ide na bok. Jo ide još jedan. Ja ću budem dedat bombi jebote. Alo, ovdje mi izašli neki Marko Oršoš, ja mislim da je to napisao. Kako igra ovaj, ovaj nema ruki, gledaj stavo. Ko bre? Kitaj ga, Simone, kitaj ga. U, ja ću budem dead zone. Dobre, Simone, bar si ga kitaj. Dead, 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 dead. Nisi normalan. Nisi normalan. Nisam znao. Idem. Mislim da ga vidim. Da, vidim ga. Dead. Dead. Možete negdje da me dignete? Sad ću vidim, možete. Sad ću vidim, možete. Aj, dignete me. Dignete me. Evo možete ovdje da me dignete. Gdje je žuti marker? A ovo likovi ovdje. Ču prvo te digne marker. Ču prvo te digne marker. Kako je to? His name is Jay. Zamisli to još je Jay. Ja sam patro na šapora. Kako što je bilo? Simu. Jes, sada sam ti, drog. Drog. Popi, fiu, stijem. Fiu, stijem. Čepči, šepči, šepči, šepči. Veću snajpam tiksu. Veću snajpam tiksu. Na ječe. Ima neko big. Ima neko big. Samo neko big. E, ja sam našao petove čagove. Metko, metko je za pump. A? Metko je za pump. Metko je sniper i za pump. Imam ja ti da metko je za pump. I za sniper. Evo ti za pump. Evo ti za pump. I evo ti za sniper. I evo ti za sniper. I još malo za snajper. Gdje ti je cijel skvad? Gdje ti je cijel skvad? Koliko ima tequila? Ja imam šest. Ja imam šest. Uuu, za malo da me snajpa. Za malo da me snajpa. Au, puca me. Au, puca me. Bravo. Bravo. Završen. Mogli smo ga u šejkanju. Ne, nema više šejkanju. Da, nema. Nema. O, ne zna. O, ne zna. Da, izbacili su. Izbacili su. Gledaj... Gledaj kako sam dao. Gledaj kako sam dao. Najjače. Jedan škvata, to smo mi? Dva, jedan...
Do, jedan solo. Ajde, dobro ti učila slavica. Ajde, dobro ti učila slavica. Evo, gajno, gajno, gajno. Di, di, di. Di, di, di. Aha. Aha. 3 zma. Za modern snajkom. Za modern snajkom. Jo! Ovaj čas smo ga ispunili. Ovaj čas smo ga ispunili. Ja sam blizu, ja sam blizu. Ono me se ubije. Laser. Evo ga liki što ja nogu. Vidim, vidim, sad ću vidim, vidim, ga ubijem. Samo da mi ne izleti. Samo da mi ne izleti. Krekan! Krekan! Did. Laser. Ubi ovog ćelavog. Ubi ovog ćelavog. No can. Još jedan lik. Još jedan lik. Aj full piki. 4 na 2. 4 na 2. Još jedan to. Bravo. Bravo. GG. Ja dance. Ja dance. Drugi vidio. To je to dobio sam na moć. Ja to dobio sam na moć. Dva puta sam vidio. Dva puta sam vidio. Was je gut. Vjeri. Alo, sad li se petoro? Čemo kreti ili? Ili nekog da kikamo? Ajde, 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 ajde. Ideš? Ideš. Ja mi se digramo kreti. Ja mi se digramo kreti. Zuzi Simon. Zuzi Simon. Hvalim te Bože. Ajde. Ajde. Ajde, ja kreativ. O, ja kreativ. O, ja kreativ. Čekaj, ako je tu Ogi? Ogi! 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 Opet su se sada. Evo, čujemo glas! Isto. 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 Ne može su... Ne može su... Alo, ja dolazim samo vidim da pijem... Vodu, sok. Vodu, sok. Što je ovo? Što je ovo? A dobro, ja ovo imam. A dobro, ja ovo imam. Ovo mi gifto maksa, bre, da! Ovo mi gifto maksa, bre, da! Ovo moram da stavim u favorit. Ovo moram da stavim u favorit. Umjesto kog dansa? Umjesto kog dansa? Ko mi je? Ko mi je? Ti je, bre, tog što tapuše. Ti je, bre, tog što tapuše. Alo. Alo. Evo. Evo. Je došao ovaj. Mamu ti. Mamu ti. Mamu ti. Gledajte, den što mi juče gifto maksa. Od koliko? 20 V-boxa. Pa to je mogi meni da gifte. Ovako, onako, sita Marijana i samo dapte. Sita Marijana i samo dapte. Aha. Ajde bre, ne gubi se. Ne gubi se bre. Šta se gubiš, a? 300, 400, 500, 600. Bre, opa. Jedan dekorko. Ni cerak, ba da se preokreći. Dobro, nisu ceraka. 700, vivo. 700, vivo. Šta je 500? Koji den si gifto maksa? Den si opet? Sam Jasmina. Do! Aha, juče bi u šopu. Juče bi u šopu. Te kupuje neki dance za pesu, ba to. I dalje streamaš ovaj? Aha, aha. Sat 30 minuta. Sat 30 minuta. Nema nikom zrati ovaj.
Opet stojke. Opet stojke. Kaj je Joker na... Na lajvu. Na lajvu. Čekaj. Čekaj. A? A? Evo, uđi na live, sad ću pokažem Joker. Uđi na live, sad ću pokažem Joker. Ja sam live. Ti bre, kak si još, Arjane? A evo, počinjem. A evo, počinjem. Arjane. Aha. Ne, seriš, što ne koristiš ti Harley Quinn? Ma ne znam. Ma ne znam. Evo to, evo backpack. Evo to, evo backpack. Arjane. Zašto ne koristiš onaj ledeni skin, onaj? Ne znam. Evo još. Evo glider. Evo glider. Čuti, ja sam još napinio se. Ovo za padanje. Ovo za padanje. Arjane. Šta je bre? Evo je Moltovi. Evo je Moltovi. Ti pokažu šta mi gift od Maxa. Šta? Da je. E, Moltovi imam najviše. Moltovi imam najviše. Evo. Evo. Skin za pušku. Skin za pušku. Skin za pušku. Dobro. Ovaj koristim. Ovaj koristim. Kao crni. Ajde, kao crni. Evo muzike. Evo muzike. I evo slike. I evo slike. Kakva muza, brate? I to je to. I to je to. I slike, a? Bebe, wow. Bebe, wow. Vidi sporije. Evo ću za fokus. Evo ću za fokus. Ogi! Ogi! Ja ga kikam. Ja ga kikam. Oće tri oreno. Oće tri oreno. A? A? Alo? Alo? Ne čujete? Aha. Ja svojim TikTok kako igramo. Bebe, bebe. Čekajte, izvinite, izvinite, ali samo da napravim bumerang. Ovako? Ja počinam. Ovako? Izvinite, bratu, na jelo, ali samo da napravim bumerang. Ovako? Pa ovako? Pa ovako? Malo na dole pa gore. Malo na dole pa gore. Ovaj stream TikTok. Šta prezasnima bre? Kako je, kako dancevo? Kako dancevo da snima ja? Vrlo se tu, kako smo misle. Ako mi nisi tako! Nisam, sorry! Nisam, sorry! Ja! Njam, njam. Još uvek live. I stigo, kad ti pre stigo da pošalješ svima? Maksim je napravio shortcut. Shortcut. A. Imaš beta pes ovaj? Zuzlo? Imam. Imam. Arjane. E tako. A kom je juče bio rođendan? Leni. Jeb. A Saša batu buka neko se da vrta. Evo, šta se, a sad mi majka ovog izgleda. I majka... K'o gleda, brato? Ja. Ogi u launcheru. Ma bre, magi mi, majte. A k'o
koje ocene magija ima iz neba čovjeka? Trojku, zaključimo. A imala ovako. 5, 3, 2. I popravila tu dvojku na 3. Ja mislim, možem. 5, 3, 3. A da, to je trojka. Ne. 5, 3, 3, 2. A tu dvojku, ne, paljivo, ona je dobila 2 i popravila 3 i ona se sad buni zašto je dobila 3, a jer je i sa ostrema po dnevnik, ta dvojka. Onda? Ili za baba, sino, Rećemo. Ajmo... Ajmo... Ovo Rena, tako da. Ovo Rena, tako da. Mora se im... Ajmo ovdje. Ja sam nešto probao ovog brate, nekako buđava. Ono, disko čokolade, slade... Kaži samo nešto! I dalje se slabo čujem, brate. Kako me čuj slabo kad ja čujem sebe koliko se ja pozerim i ponavim? Majk, mi ja ne čujem. Pa od... Nudo, kako ga čuješ? Onako, ali bolje čujem nego pre. Bolje čujem nego pre. Ne, ja ne. Znam zašto ne čuješ ovako. Zašto? Dobio si novi komp? Nije dobio novi komp, nego dobio novu grafičku procesu. Znam, sjećam se kad... Znam, sjećam se kad si mi rekla da ti se pare ovo u jedan lika meni. Ovo u jedan lika meni. Dead. Dead. Ja sam dead. Ja sam dead. Ne, oni ga dižu. Ne, oni ga dižu, zada. Cooking. Cooking. Nemam ja to. Šta lol? Šta lol? Nemam ja lol. Nemam nije lol. Nemam nije lol. Ne, ja, i da ga imam ne bi igrao. Isto. Isto. Aj bro, sar, ne znam. Aj, aj. Zajebao sar. Zajebao sar. To gore od Robloxa. Ja, Roblox ne bi igrao sar. Čekajte, čekajte da igram jednu rundu bilijara. Ja isto igram to. Ja isto igram to. I kako se zove? Pa onaj bilijar, nebitno. Meni nebitno. Meni se zove 8 ball pool, tako nešto. Da, da, da. Ja to igram. Ja imam tu skoro oko 2,5 milijona. Cale voli pesmu Lokalo i samo ćeš Caleta. Nektarina, samo taj del zna. Čao. Čao. Ti dobiješ copyright, Mugol? Boli me Kita. Kaže Marija, ti znaš. Ti znaš. Jer si me tago! Ne! A jebi govna. Znaš što je jedno cale, ali je? E, alo Pavle. Alo Pavle. Arena, znaš kako je... ovaj, kako se zove... ovaj... Cale, on peva pesmu u rolom. Samo gledi kako rolom. Ja ću se go. Da, kaže. Pusti pesmu. Ja, ja, u kiku, ja
ja i Sega samo gledaj kako rolam, a sam ću sadata. Ja te se nosim i pratim na cijela jugu, a ne, a poslije, poslije, a znaš što bude posle, posle, pratim na cijela jugu, istiš lebo, jače, jače. Ja ne mogu, ja ne mogu, ja ne mogu. Poslije dođi deo, to njih prati patrola, jače, jače. Znaš kako jučer... Joo, ubacio sam crnu lopticu i on je automatski sad vino. Ubacio sam crnu lopticu i on je automatski vino. Znaš kako jučer bilo ukusna magla? Šta bre? Šta bre? Znaš kako jučer bilo ukusna magla? A kakva magla, jebala te magla i kurčevi počeli. Evo ga, evo ga, imajte te ovdje, sad mi imajte. Am bebi. Puno par nektarina. Am bebi. Da me opije ko sirena, zajebao sam, kako sirena. Ugano sam ruku od tastature. To je to, vino sam, alo, vino sam, on ju baci crnu lopticu. GG. Ok, imam skorpu, ok, imam skorpu. Ok, imam skorpu. Kaže Ogi, neće mi se džojna, džojnite se vi. Džojnite se vi. Ma, kaže i ne moramo. A, jes, džojnam. Jes, džojnam. Ambe vi, zajebam se. A šta da si sada šopit jel? Spami se. Uje, da ti znam da padnem. Šta će igramo? Hvala Bogu, ognje, sveto si se da dođeš, je. Šta će igramo? Ti bar kaži kad ideš, kažiš, je, idem. A ne samo odiš i mi samo se derem ovdje. Zajebam se. Ogi! Ogi! Koliko puta si danas? Droppo puta si danas. Droppom ako. Aj, droppo te. Zajebam se. Da, ja sam duo nudli, a prije nam je tale. Ma ja znam kom ti, brate, kom ti je? Ma Denis, brate, Denis. Oj, za mene, vandu, ne, ne, ne. A neš kom trio? A neš kom trio? Čekaj, stani. A neš kom trio? Ko? Denis. Jedno pitanje. Da. Jer ste vi dalje trio? Ko? A? Šta? Jer ste vi dalje trio? Ko? Ti vas troje. Šta bre? Jer ste vas troje i dalje trio? Ko? Arjan, Nogi, ja. Da. Jesmo. Jesmo. Nego ova jede govno. Nego ova jede govno. Ma ne, sada drapamo... Denis nam je trio brej. Ja se ne sporedam, Denis nam je trio. Evo ga stojke petarde, mamu. Denis nam je trio. Poraso, zajebam se. Alo? A? A? Petrovac nam lavi, zajebam se. Kupujem Petra de vlog. Pa nema valja da ih pališ! Pa nema da ih pališ! Če igramo mi nešto, če samo pušimo kite ovdje. Znam i ja pitam, a niko mi ne odgovara.
Ko recert. Aj, če je ono što. Zajebam se. Izimo ne zem, izimo ne. Ja, bačio sam crnu loptu ti sad će da vina. Kaka sam rečer. Bože, jebi mi. A ja ću da gasim u jedan, mene mrzim više da igram broj. A čemu? Pa šta ti igramo kad sve idemo u lobby? Pa igramo! Ajde, šta igramo, da kikamo u Bobija. Jebe, on je gusta. Da ga kikam? Da ga kikam? Kaži mu bre! Kaži mu bre, kjevicu mu kaži. Kjevicu mu kaži. A gledaj, on prca da idra. Aj li. Jebem li te ovog i mrtvog? Igro ti debil jedan mali! Igro! Igraš kurac. Pa kad nisi redapao? Troller. Alo, retardi! A? Zajebam se. Alo, retardi! Alo, retardi! Ajde, čigramo! Ajde, čigramo! Trojka! Ko je zove pogodio? Ana, za vas! Ana, za vas! Troller mrtav. Denis, Penis, Jukramo! Šta igramo? Denis, Penis, Jukić, Pukić, Ogio, Raširi, Šupkić. Neko mi dvajte, neko da stavlja. Čekajte da odigram ovu rundu Glijara. Če da odigraš? Jao, kako malo palilo duđi lopca! Saši to pomeri. Najče. Jao, redi! Sad ću ga kika. Ne, ako me kikaš, drapam. Dajte. A nisu bar te lidi. Ogin. Jebote, pade mi joystick. Nemam para, nam je trio sad. Baš. Sprechen Sie Deutsch? Sprechen Sie Deutsch? Ты тут ушла, шитон. Шитан. Баремся ситалтой. Не может. Майки вы сирецер. Йоги ты утру рекату. Айди, чуть я прям между две лопцы добавим. Айди. Сказал, что ты рекату. Айди, что берешь лопту, бре. Мама, ти замразиться, бре. Ана. На руке не как плескается.
Samo pizza. Samo pizza. Onako rapala. Onako rapala. Porodična. Porodična, de ne. Kapričoza. Kapričoza. A nema ketchup, nego ima majonez. Toto, sad ja što ti? Jobre. Jobre. Forsiraj. Poslovnik. Uf, nisam ubacio. Nisam. Pa kad nemaš prste. Nemaš prste. Jeste, imam nokte. Ja pomoću nokte igram. Ajde, šta biraš više? Nemaš tu... Ispred rupice je bata i on šutira na ekstra. Pa dobro je. Aaaa! I opet mora ideš ovdje, ne? Idu do sisa. Idu do sisa. Ako je reta, šitam. Šitam! Ogi! Ogi! Kaži Kevi da ti izdušnje pomaranđu. Nije kući. Šta? Šta? Nije kući. Ubacio sam jednu! Ubacio sam jednu! Do kurca. Ma, Ogi, ti si... Ugasi muziku. Ti si ognjene gašer u pokušaju. I trebam da ubacim još crnu lopticu. Kako kad mi Rajković uzim sve oči. Ajde, nemoj bijelu. Pa nema. Ču da idem. Uvukli Ogi Vakero. Oj, sestra. Pada čaša. Nisam ja. Toto! Ššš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 
završim bijelu lopticu. Ja bih do sad jebo te jebo. Nego završim bilijar. Kurac bi jebo. Jebo još šitom virusom. Jebo bi. A kurac, koga bi jebo? Krevet. Ogija. Ogija. Se vas. Se vas. Šitom. Ajde da... Jesam. Jesam. Puš vidim ko sestre. Vidim ko sestre. Gdje ti živi ona? Blizu Vlade. Blizu Vlade. Znaš gdje je Veganović? Veganović, da. E, pa na dole. E, pa na dole. Tu možda od Beganovića pa sa ove strane treća kuća. A ne mogu sad. A tu sad? Negde. A sad ti. Alo bre, ko napisao ja u gasere? Ili za minut, sad ću da. Ko je Angela? 20 minut. Ajde, dođi, dođi! Ko je Angela? Ona. Ko je Angela napisala? Ko je ta vrsa? E, Ogi, Arine. Arine. Sretan. Sretan. Ti. Tipu. Ti. Božić. Božić. Najjače ko slavi. Najjače ko slavi. Katlić. Alo, ko je Angela? Jao, Vasar što napisao. Pao sam za stolice. Za stolice. Zubo sam ti se sitao. Odakle se to ime HXY? No sri, šta će tebi jedan kao? Evo me. Ale, ti si ovaj pijet. Alo. Ustao sam. Alo. Ustao sam. Sri Winters, oči mi digne gledanost. Oči mi digne gledanost. Čeko? Evo ga Winters. Evo ga Winters. Gdje? Ba de u lobiju, u zajčar je u te. Ba de u lobiju, u zajčar je u te.
Či igramo ili? Da, Sonic se on joina. Da, Sonic se on joina. Što, što? Pa šta će igramo kada se joina? Ja ušu kreti. Šta će igramo kada se joina? Či igramo squad creating. Či igramo squad creating. Ne, ne, tebe kikamo. Ne. Ne. Ovdje, ovdje tebe kikamo, igramo ja nudla. I Winters. I Winters. A ko još spava do jedan sat, majke ti? Tu vampir jebote. Tu vampir jebote. Ko spava, brate? Pa svi. Ko spava, svi? Najjače svi. Najjače svi. Pa ja u 108 sat jebote. Ja u 9. Ja u 9. Jo, Winter, jesi završio bilijar? Jesi završio bilijar? Jesam, od kaj, brate? Alo, Aki, ja je stream, ma... Šta, alo, Aki, ja je stream, ma... Amo sutra. Kako sutra? Aj, streamati sutra. Zajeba. Alo, Najo. Alo, Najo. Ajde stream, ajde, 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 ajde se ponašamo kao pederi, ajde se ponašamo kao pederi, ajde, ajde, a gdje da sremamo, a gdje da sremamo, a ti ja misliš ovako, a ti ja misliš ovako, fork, FIFA, FIFA, yeah, te bilijar, te bilijar, no dla, smiješ sutra for? Sigurno. Ajde se ponašamo ko pederi. Ajde se ponašamo ko pederi. To Oki najbolje zna. Ajde. Ajde. Oki. Oki. Sibam se. Sibam se. Jesi ti završio jebeni bilijara? Jesi ti završio jebeni bilijara? Jesam pre godinu dana. Ready, ready. Ready. A moraš me da igram? Idi redi ili kik. Idi redi ili kik. Sad će redi. Maxo, što ne uđeš sad u Fortnite? Marijan, moraš se ponaša, on tako uvek. Čile, Maxo, za tebe se već zna. Oooo, za vas. Za vas. Čile. Čile. Ogi! Ogi! Aaaa! Dobro je, tu si! Dobro je, tu si! Da ne moram da lazim po Karadžorđevu, zivam se. Aaaa, selo! Dobro, treći put. Šta ti pada bre, klima je! Klima uređaj ti pada više. Evo te meni grafika ko da... Pravio Johnny Sins. Znači. Ko će je face rival? Ko to kaže? Ko to kaže? Ja. Čija? Čija. Tvoja, jok, moja ime. Šta ti ne znaš moju facu kao, vidim te svaki dan. U gaćama. U gaćama. Vrtić. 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 Kako što koristiš? Kako što koristiš? Šta što koristiš? Što koristiš? Gift ako očekujem. Gift ako očekujem. What? What? Još što V-Bucks sada, skupi mi to. Još što V-Bucks sada, skupi mi to. Maaaaj! Rekao ti, on oče od izbaze, on očekuje gift od tebe. Pa da. Da. I sad ide zapravo... Još što V-Bucks sada? Što V-Bucks sada? Od zaborogu, ne, ne, ne. Još što od zaborogu, ti se zbiva mi koji. Šta? Ok, da se mi paši da čuješ. Uuu, kog je pustio jaja na mamu. Olo je dead ovde. Olo je dead ovde. Šta će mi jebu? Šta će mi jebu? Na meni nema niko. Mogu je neko trenut da... Pre mene. Na kuću. Dakle, dakle. Oh,
Ja se usro. Ima tamo kod Akija. Kod Akija. Ima bre. Ma bat, jesu samo dva lika, samo bata našo za nju. Rekan. Daj. Oh, je dead. Ja povarim kar 37. Ajde, nek mi neko kuži što ga razbijem i ovom udara. Kontroler. Ribustaj ovdje ako nisi čuo! Ako budeš mrtav, ja ti umrtvim tebe. Opa. Opa. Brže! Brže! Moja kartica... Šta turiraju, vi jebem motore u usta. Če doznam. Na seriju vi si trčaju. Alo. Alo, na kog čtev se turira, slušaj. Kog čtev se turira, slušaj. Nikolina Pejčić, baš ste osele i dvoje ljudi od sveta. Ja posto ovo game idem, brate, ja ne mogu još. Nikolina Pejčić. Alo, ovo igra sestra. Nikolina Pejčić. Tu se kako turiraju. Hvala, hvala Nikolina Pejčić. Tu što djevo mamu. A čujete kurac. Sad kad počne neko. Sad ju snijem. Aj snimaj, baš da vidim. Nikolina Pejčić. Nikolina Pejčić. Nijedjeva sestra. Nijedjeva sestra. Epo, kak se zove? Nikolina Pejčić, a Igi se zove Igna Pejčić. Aj malo kreativ. Da vas šitam. Najče. Ne, 3 na 3 kliks. 3 na 3 kliks. Ja ne mogu, ja idem, ajzo. Jabuče. Ajzo. Ajzo. Pa ne znam da ovdje ide bilo da ne idem. A? Najjače. Aj 3 na 3 kliks, daj mi obi partija. Ajde, još jedan game 3 na 3 kliks idem. Aj. Ne, jedan game nego ovo celo, ne? Ovdje ne daj nulni partijo. Stavio sam. Fazon? Fazon? Zeban. Ogi! Ogi! Ma? Ma? Kako si? Kako si? Šta? Šta? Kako si? Kako si? Dobro. Lepo. Lepo. Zeban. Oh, bubino šite je, evo ti je tako izbio.
Ja ga vidim na hodi za dance i drži Pikachu i dance. Ajmo! Crvena! Aj. Aj. Ja ne mogu da uđem u crvenu. Ja ne mogu da uđem u crvenu. Jaaa! A ovo što drugi neki s nama. Sad ćemo šitam, što je debalas. Aaaa! Aj li gajte? Ne, ne, ne. Ne, ne, ne. Aj, da se nas radi igramo ovo. Ovo dobro je ovaj. Ovo dobro je ovaj. Sve je dobro. Sve je dobro. Livaj se! Aha! Aha! Ja livam. Zašto igramo? Zašto igramo? A ne znaš da uđeš u boju, evo se. Jej. Zabao se. Zabao se. Nemoj da levaš. Nemoj da levaš. Ja, jebi ga, moram. Livi nula. Livo sam. Livo sam. O šeri. O šeri. Mredi. Mredi. Gfane. Gfane. Jebons. Jebons. Jo, kasim za leđa. Za leđa. Norvešku. Norvešku. Aha. Aha. Ne čuješ se alarm, Maruš. Ovi neki trijuca negativni. Zivaze. Zove ga Zmina. Zove ga Zmina. Onda gabarek. Onda gabarek. Crvena! Ne, bela! Ja ušu crvenu! Ja ušu crvenu! Ajčo! Ajčo! Kaže crvena! Kaže crvena! Ne, ne bela! Ne bela! Pa prvo je ušao onaj retard, pa si ti! Ne znam da ja sam mislio da, da je taj retard ti. Wow, krim! Pa ja sam mislio. Arma. Ja sam uzao triova! Ja sam uzao triova! Kako sam trio? Sklaču sam! Mišenja si pobjeta! Kaže, klaču sam! LGBT, I hate LGBT 1. Kako ste, brate, nemo... Mene ubio Ogi. Ja sam to bio, ja prvi umro. Ja sam prvi umro. Dead. Ja sam ubio, bro. Aren je sam ubio. Meni sam bugo bilo. Dead! Не.
Klipan! Fight! Fight! Ubika, ubika, nudla, nudla je! Od nama, zvonsim. Dead. It's crvena, a ne bela. Nikolina Pejčić. Objasno? Šta bro napisala bro? It's crvena, ne bela. Nikolina, lajkaj i follow, subi ako nisi. Daš ti moda. Kako nema godina? Nemam pojma, neki me ih znači. A brate! Ne vidim se tu! Ja sam spam! Bože, ti si na teško osprednu vidju, presuću me zadnje, jeee! Jelite, ja sam se vidi za imbotu. 4 kilo? 4 kilo? Autistična deca. Znači? Oto palas. Nula deset. Sad ćemo šitam. Nula deset. Jesi mlađa, nema jesi. Ko nema deset? Ja! Šta? Jo! A nogo! I nemaju osjećaj za pam. Dobro, šitaj ga. Ha! Idi bro, kurac. I ovaj pao! Ogi! Šitaj ga više! Lupite like, meni to ništa ne znači, a, lupite, daj vas dobro. Aj,
хуй! Дропай на него, что ты будешь дышать! И сейчас я добью хил, а мог... Мимо хил! И ты его, блин! Я огненный! Мы с вами моментами! Как ты не можешь? Я не могу! Я не могу! Я не могу! Прикол, а сам ты дропал на него! Я не могу! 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 Я не Огни на мене! Хіта! Хіта, зараз дюбив ріка, бре! Маймуне! Оці тебе реза! Реза, га! Реза, дюга! Не! Іди, вишні, помоги! Огні на завжди, на вибір! Не! Ніколина. Ага, то си ти. А брат, ти огнене, а що ж ти ніколи слушаш, наприклад, ти кажем, да дропаш не за. Що ти робиш? Ти їдеш сендвіч, я розумію. А де все? Та морі на стол. Морі на стол. А прийми! Курилусом свіми на все слово. Парпуно! Я не можу зіграти з вами. Огніни, ти не далеко зіграш! Не го! Що ти, брека, ти причав бревіше? Що ти? Огі, огі. 6-2. А где? Крета. Не, деца. Не, не, не. Погоду, сад мені ще не знати, що ти йому. Я не вбіж, айте крейті. Айде крейті. Айде, айде, джой, реді. Реді, кове, чо ги? А кое вай? А кое вай? Ко, Ален? Да. На пор... На пор... Не, Рима. Не, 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 не. Реді. Реді. Sada igramo zajedno. Uzi na to i svi ti. Andrijana, ja sam još dva su ostala. A? Još dva ova kolača su ostala. Kolače. A? Pa si mi rekao da pojedem. Guzice ko u Brazilu. Pa dala sam. Sedi mi u krilu dok ne ispušimo gilu. Kad ispušimo gilu onda daj mi limon i tekilu. Sajebam se. Сейчас надо поедем. Встанет лак у нас троица заедно. Ай, давай, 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 давай. Кольки деда я вот. Лако, идемо у белу. Може, може. Эл, мало. Идемо у белу. Идемо у белу. Идемо. Идемо. Идемо как. Odma u džubelu, odma, nema gdje gleda. Odma evo, ušao sam. Dead net! Aj, dogi, ne čutim, niči, niči. Nadam se da su ovdje nikoli dobri. Nadam se da su ovdje nikoli dobri. Ja. Otpiju. Uho, ovaj baca dobi ga na meni. 80, 80, браво! Я дед! Браво! Лайки, субсвит! Найярче! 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 Найярче!
Jebi ga, nemam ja vidok, imam 100 V-Bucksa, a i plus, a i plus sam nudan drugaru gift. Šta ću da... Ma sviš mu nudan. Nudan. Si čuo što sam rekao. Si čuo što sam rekao. Dužan treba. Dužan treba. Shit on motherfucker. On motherfucker. Najče motherfucker. Dobro, najče motherfucker. Nisi nešto baš onako. Nisi baš nešto sad onako fit. Raste vam. Raste vam. Popularnost. Popularnost. Dene. Dene. Što to napisao? Pa bili veće. Pa bili veće. Jedno i šest. Sjed. Sjed. Bravo. Sjed. Gdje ne mogu da idem gore! Prcam! Vrzi! Gdje je ja? Ljudi, odnosno sve na tebi! Ne mogu ovdje! Gdje je? Evo ga na mjegu! Prcam! 43! Odnosno sve na tebi! Nula ljudi, nula ljudi, GG. To je to, to je spinga, spinga, shit. Ima ti ga nisu. 30, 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
3, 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 3
Aha, on idu ovdje. Aha, on idu ovdje. A sad klasika je jedno, zato da uzgledam srednje. Ne, uvek se imam. Što? Djeti za 3, 3, 3! 200, 200, 200 jedan, 200 jedan! Ođe dva, nije na jedan se. Rez. Svoj u mjesto. Može dva na jedan, dva na jedan. To je to. To je to, rez, šizi. Hilaj. Baš gore je. Tu gore. Livo. A nije osobijan, nego Semjan. Ma nema veze, sad ćete vinamo. Jer ako ovaj Livo. I ovaj vinamo. I sviđi, oče. Vaj pa ćete mi uvede. Pusti. Pusti. Shiton. Ne mogu da bobem. Ajde, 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 ajde. Ideš? Ideš. Ma ne, ajde sem. Ajde. Jesam. Dobro. Dobro. Čujemo. Zašto ti vada sad na foriju? Šta je danas? Božić. A? Da. Da. Šta je danas, bro? A mi ne slavimo. Još neko. A bibi. Šta je danas, Božić? A bibi. Šta je danas, Božić? Čao. Life hack za XP. Ne, crvena. Bela si rekao da bi bilo. Dobro, bro, što sam u belu filaj, bro. A gle, a di Ogi? Ne, on je rekao da neće da... Da će dođe tek kasnije, ali... Sad igramo... Ogi, ajde uđi! Jel me! Uđi, uđi! A ne može, on mora za njih. Ne da ti ga šitamo. Ne znam, gdje si ti išao?
svaki put isto ruku stara. Jer neko od vas gleda ovaj. Jer neko od vas gleda ovaj. Ja ne. Ognjaj, ti uvek moraš nešto sve. Dobio nagradu. Dobio nagradu. Najjače. Najjače. Naš verni gledalac. Naš verni gledalac. Je. Je. Ko? Ajmo pa dođemo. Ognjene! Opet piješ. Opet piješ. Sve useriš! Sve! Ovogi, ovogi. Dead, bravo. Bravo. Co se děje? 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 Co Ja kako sam se smeo ujutru. Ime soli. Idemo bre. Idemo bre. Ja nisam os. A što si smeo? A što si smeo? Pa Nina što voli da ga prim. Nina što voli da ga prim. Nina što voli da ga prim. Ja nisam os. Šito, majmune! Sto! Sto! Bravo! Šito, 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 ja i ti čutimo, uvijek je rano 9 sati i ti sve ovdje jednom kažeš vidiš da vas ne primu. Ogogli. Šito majmune. Šito majmune. Hrabri. Šito. Šito. A nema više likova. Ovo je bug. Mrle pozdrav. Mrle pozdrav. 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 Čekaj, ne sviđa, mi se pravi mrle. Mi se pravi mrle. A oči kurac. A oči kurac. Mrle 98! Ajde imamo pa ožel. Ajde imamo pa ožel. Alo! Alo, pravi mrle! A? Pravi mrle! Pravi mrle! Ne žeri! Do! Kad se ideš? Kad se ideš? Ne seri! Mrle, pravi! Mrle, pravi! Mrle! Mrle, brate! Mrle! Mrle! Stvarno je on! Kuci, veliko M, malo R, veliko L, malo E. Malo E. I zadnji ti mrle 20 subscribera. Mi seri! Alo, bro, idemo! Daj mu! Moda! Moda! Moda mu, daj brzo! Brate, mrle, ti si moj idol! Ne seri. Ne seri. Dao sam mu moda. Dao sam mu moda. Kralj! Kralj! Napis. Napis. Vidi, vata sad ovo snima. Mi si ovo snima i ti dalje malo ti oblače. Stvarno on ima kao no. Stvarno on ima kao no. Thanks. Thanks. Dot. Dot. Mrle, ajde Fortnite! Ajde malo. Ajde malo. Sorry.
Абра, вони мерли. А за що найше? Моя фейк реакція, моя фейк реакція. Що вони мерли? Мерли. А кого зніма лайв? Мерли. Стоні. Є ще умерли. Може. Є ще оні. Праві на ногу садай ігра. Са, мерли, дивіться, що там. Але ось то козове на ютубі, ми велико ромало ловили кле. Так, ми на 98 користим. Мізерію. А кого? А ти глядеш, бі? Мрлеєр, сніми шо обратися за клітна на ютуб. Ео. Ео. Не, серіасу хайпо. Не, серіасу хайпо. Кавки не мідоші, вікі сняшки анонион. Де си ви лобио? Де си ви лобио? А кое-ово, бре? Јест... кое-ово? Кое-ово? А то не би мрли написали. Још један. А у чиј лајк? А, има два мрлета! Како има два? У лајбу. Како има два? Ке ви ми два мрлета у лајбу? Стани да видим. Стани да видим. A čiji live? A čiji live? Nudli! Ovo je fake! Ovo je fake! A gdje snima? Gdje snima? Na YouTube! Pa kako se zoveš? Oglo? Mrlejer, ovo snimaš za YouTube! Snapchat. Snapchat. Evo, aj kuci na YouTube da vidiš. Mo veliko. Mo veliko. Znam, ja sam Fran. Znam, ja sam Fran. Lolo, kako se zoveš? Lolo, kako se zoveš? Ja, Hawks FN. Ja, Hawks FN. What the fuck, znam ja sam... What the fuck, znam ja sam... Ja pasu stolice. Ja pasu stolice. Evo, m veliko, evo, m veliko, m malo, m veliko, e. Mrle. Mrle. Evo, izađe mi mrle. Evo, izađe mi mrle. A kak se piše? Čekaj. Ajde. Ne seri, mrle, može donacija. Bečne. Ne treba. Ne treba. Da. Da. Ništa. Jeli. A nisam ni postavio za to. A mrle, može me adaš. Nick Fran Farks. Nick Fran Farks. Ludlo. Ludlo. A? A? Kako se piše? Kako se piše? Ja. Ja. Da. Da. H veliko. H veliko. Dobro. Dobro. A malo. A malo. Dobro. Dobro. U. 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 Da. Da. Malo. Malo. Da. Da. Dobro. Dobro. X. X. Dobro. Dobro. Y. Y. FN. FN. Da, ali sve veliko fone ispojeno. Alo, ovo izgleda nije pravi mrle. Ovo izgleda nije pravi mrle. Ali kako zove se isto kao mrle? Ali kako zove se isto kao mrle? Fran, čekaj da dodamo Frana. Fran, čekaj da dodamo Frana. Fran. Fran. Мрле! Фа... Фа... Кас... Кас... Па напишу да е фи! Ајде идем јас спрена. Напишу јас фи! Мрле, може ме адаш! Брестите, цртите на 6! Але јо ја адам во срана. Ајде идем јас скрена. Ајде идем јас скрена. Ај... Ај... What the fuck? Ja dam pravi, a ovi koji nije moderator je fake. Pa vidiš da. Moderator je pravi, ovaj što nije je fake. Čekaj, ne razumem.
To je pravi mrla. Ovaj gdje piše Nick Fran, to on je pravi. Ček sad ne dođem u live. Mrle, a ti še mrle. Da, kaže, sad ulazim na streamove, usrećujem. Sutra izlazi video, gdje da sad? Kaže, sad ulazim na streamove, usrećujem. Ajde, idem ja srećujem, ja da pravim ovaj koji nije moderator i fake. Ajde, srećno, srećno mrle. Nije moderator i fake. Srećno mrle. On već otišao. Alo, možda sutra zađemo, ja mislim da on njemu sutra izbaču video ili 8 ili 9 sat ujutru. Baš ću gledam. Ljubo da izbaču video ili 8 ili 9 sat ujutru. Seri pravi mrle. Seri pravi mrle. Brate, alo, zamisli pa zvama u pozati kidovi. Alo, zamisli, napiše u srećim kidove. Evo, Fortnite kid naučio da računa. Evo, Fortnite kid naučio da računa. Evo, Fortnite kid naučio da računa. Ah, u isto vrijeme da ramuđu dva mrleta, brate. Znači, ovo nije humano. Nudlo. Nudlo. A? Nudlo. Hm? Ovo nije humano. A? Ovo nije humano. Sutra video izlazi u sreće i kidove na hajpali si jedan mrtav. Na hajpali se jedan mrtav. Ne seri. Mrle 98. Malo R. Je danas subota? Da. Izgleda u 4 sata 800 V-Bucksa, mrle. Kakvi 800 V-Bucksa? Pogledajte zadnji video Fortnite Kid naučio da računa i pogledajte intro, piše subota 16 sati fashion show 10 puta 800 V-Bucksa. Alo, danas su dostali stream za 2 sata. Aj, baš ga pitam, brate. Hm? Ću ga pitam, brate. No, baka ti to sadina. Kao patike. Kao patike. Aha. Znači, povod odpravljeno. Čini, što sam poslala? Aha, otvore se. Dva lajva sve. Stay home. Stay home. Sad to stay home, ko je to napisao? Ko je to napisao? Dobro što je... Pravi mrle opet i došao. Pravi mrle opet i došao. Mrle? Opet? Da. Opet? Ne seri. Mrle, jer danas... Mrle, jer danas... Ja ne mogu da verim. Mrle, jer danas piše show! Valjda. Valjda. Znači, mrle na TikToku. Aj na YouTube. Možda. Možda. Mrle, aj mi adaj! Ja teo njega da adam od kad, ali ne prihvata. Ja htio njega da adam pokada, ali ne prihvaća. Evo još me stalo. Evo još me... Mrle, brate, mi smo tvoji verni fanovi. Sad... Mrle, može arena! Mrle, 98. Sad...
Sad ću da uđem. Mrla 98. Piši sad smrla 98. Znam, samo na... Znam, samo na... Evo ga, mrle 98. Mrle, možeš da mi jadaš? Evo ga, mrle 98. To, a ne ovo je fake, ovo je fake. To, a ne ovo je fake. A nije, ono je fake, mrle. Sad nas gleda petero. Seri. Seri. Šestor gleda. Ne mogu se mama, ne može bre. Ajde! Mogu se mama, ne može bre. Može. Imam puno frendova i ne dam mi više. I ne dam mi... Nik, Fran... Rula... Nik, Fran... Nama Rula E. Dodao sam te, Fran. Šepi to znam bre, naš mrle bre bre, bež da tamo bre. Dodao sam... Fran... Ma jebo te. Fran... Dodao sam Frana, ali treba me prihvatiš. A, Fran... Frana, spodji baba. Ako nije onaj... A Pepi Fran. Spodji baba! Spodji baba! Ti si Kifod, važi? Ti si Kifod... Pepi Fran. Kifla! Majače! Ne budi mute. Time out. Time out. Ovaj Pepi Furlić je dobio. Ne, ja sam ga, time auto. Ajde igramo nešto. Ajde tri vremena. Ajde. Ajde zapite. Neko... Ko... Šta... Ne mogu da... Aha. Ajde redapaj. Ovo jare, ne znam što se dešava. Mrle si, jare tu! BC Medvjet. Ovo jare, ne znam što se dešava. BC Medvjet. Ne, ja sam slučno sit auto, what the fuck? Ne. Ne, ja sam slučno sit auto, what the fuck? Ne. Evo. Jerry, možeš li sit auto? Idite ready. Evo. Idite ready. A vi s vama može, jesu sit konto. A vi s vama može, jesu sit. Čekaj, stavim tu. A, gdje stvarno? Čekaj, stavim. Kažu, ajde sam. Kažu, ajde sam. Redapi, dobro. Mrle, brat! A, imate jednog prana! Mrle, brat! A? A? A, imate jednog prana! Pa ja sam uposlao friend request, on nije prihvatio. Pa ja sam uposlao friend request, on nije prihvatio. Mrle, najjači lik. Mrle, najjači lik. Mrle, a jer snimaš sad? Pit, jel izlaziš sutra video? Jel izlaziš sutra video? Da. Trebalo bi, to jest, da, juče zašao. Da, juče zašao. Novi. Ne, da, danas je... Ne, pa juče zašao. Ne, možda streamo, možda streamo. Danas možda streama rekao malo pre. A. A. Da. Fashion show. Jebi ga, ja ne mogu fashion show, ja show da ko sestri. Pa, ako streama uopšte. Pa. Lulo, tebi ne bagal kad snimaš šaj. Šta bre? Pa, šta bre? Tebi ne bagal kad snimaš šaj. Ne. Ne. Imam 60 pinga. Pinga. Jesu da mi je normalan ping 30, ali... Ne baga. Ne baga. Čuti imam 100. 25. 25. Ja moram izađi. Ja moram izađi. Izađi iz live. Izađi iz live. Ako. Ja ću... Ja... Ja moram da izađem. Moram zbog pinga izađi. Imam šazam. Imam
neko minuo da postim big odmah. Lik. Lik. Znam čo možda neko da hjelpa. Možda neko da hjelpa. No, evo ja ću. Čekaj, ja ću meni. Ja da postim big. Pa gdje će ležati ti tamo? Treba da ležati s nama. Na 20 nos. Evo ga jedan. Evo ga jedan. 4 bilo. 4 bilo. Dead. Dead. Imam rukavice. Imam rukavice. Ovdje, noodlo ovdje. Vidim. Devedeset. Ja dead. Pet. Ja dead, pet. Dvajš vajt. Face Zogi može gift dostup, može gift dostup, neki mi je. Ne, ako ne, ja, može ne, ja, ako ti pogledim, onda gift. Ne mogu, imam 100 V-boxa. Ja opet se brzo. Sada je. Ja me ovo. Ima neko da ima hila. Ali nemoj ću ubiti. Izlizran! Krenka pa bre, ne ti venka pa bre, nego va, ide bre. Kako se mora ovaj sve izogni? Neću ti giftova. Neću ti giftova. Ne. Ne. Zašto, da glavio na vrata? Ogi ne smareš. Ti prihvatio live fram? Ne. Pa niko ne gleda live sa mene. Alo, ko da znaju? Trojica gledaju. Čim se mrle Joina, sad te si gledaju, čim se mrle Joina, Joina se jedno još petoro. Ja gledam live, ja još dvoje gledaju. Imaš 16 lajkova, ajde 20 lajkova. Mnogo velike cifre. E, napisu neki Invictus fran, mogu s vama. Mogu sa vama, možeš. Al, suboj se i lajkaj možeš. Pravila, možeš imaš više od 9 godina. Imaš mikrofon. Suboj se i lajkaš i upadaš. Da. Čekaj, sad ja moram se mutom, 10 minuta zove sestra i manje. Dobro. 10 minuta, bata kažem. Kaže jesu. Dobro. A kako se zoveš? Fran. Zove se Fran 0 nešto. A, to je onoj. Pa mi smo tebi... prihvati friend request. Frane. Čaj! Tulen! Šta to? Jebim ti franu. Okej. Mi se nam dođe u plan neki pro player znavat. Mi se pra neki znavat se dođe. Не можете да дадам охрану геймус на до детина. Буга, дъ, све велико.
Što se sesam ti dođe u početi peda se spao kod mene. Au, ja nemam ništa ovdje kiradu lipova. Evo, pucaju me. Decom. Blokaj me. Pa me adaj. Di. Trstiš na me. Ne mogu da trstim, da sam u time. Dobio sam kill. Ne mogu, tebi sam skinuo, ti treba to prihvatiti. Ajde probaj mene. Ajde probaj mene. Kako mi ukro kill. Znači ja da pokušam da odi, adi je ovog Frana! Kako se zove? Fran? Čekaj samo da mi liva. Čekaj, sve malo je spojeno. Čekaj samo da mi liva. Sve malo spojeno, ajde. Da. Sve malo je spojeno, Fran? Sve malo je spojeno, Fran? Dobro. 4-0. 1-2-3-4-0. Farkas. Kako? Farkas. F-A-R-K-A-S. Da. Izlazi? F-A-R-K-A-S. Da. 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 Adosan. Adi ga. Dobro. Adosan. Dobro. Ado ti pušta Alt-F-4. Prihvatio je. Invajti ga. Čekaj da ga nađem. Evo ga. On je sa Petor u lobiju. Sa Exotic Andra, Eman Pro, njega imam. Ne zanima me, samo ga invite. Invite sam ga, nek se joina. Tri puta sam invite. Invite ga jedno. Ako neće se joina, ne moraš sam bugati. Red up. Fran, će se joinaš ili ne? Nećemo. Onda ti nas invajtoj, Fran. Onda neko nas invajto. Pes, pušta Alt-F4. Nek mi invajte pa ću vojski ja vas. Šta gasiš? Ne, nek mi invajte on. Ne, samo stavi na public i nek se joina. Samo stavi na public party i nek se joina. Ja. Ja. Mnozlo, sad ću. Joini se! A ti kako se zoveš? Fran. Evo na public je. Skoro 3 sata snimam. Skoro? Evo još 1 minut i 3 sata kako streamam. Od kada ti streamaš? Ja sam počeo od 11. Pa tako nešto od 12. Ne, 11. Ne, 11. A ja igrao već 40 u 10 nego, nisam se sjetio pre. Ja sam do sad mogu snimam 4 sata. Ajde, Fran! Neći, pa jebim u mace Fran, ja ne znam na čemu igraš. Andrija nas manja. Arija se uvijek izdervira. Pa vajte mi! Pa pravi vajte ti nas, a ako ti li to neće, tebi nama spasa.
To jest pół sata w czetry. A! Co? Co? A ja mam... Ja, ale no, opet mi łajsasz. That's cheap, that's expensive. Serio? A, ja mori, ajca, ja mori, ja mori, to shit, no, ajca. Jo, ajc. Ajc. Czy igramo nešto na mene? Če se join ovaj fra nekad ili ne, brate? Jeli? Mogo. Paki, Arjen je u lobi. Kaže, Fran, neće. Sad će meni pođe sestru. Pa šta ti radim, Fran? A... Ogi! A? Šta će igramo? Meni će pođe sestra... Za 10 minut. I ona treba... I ona će za 50 minuta će bude kod mene. Znači, ja mogu možda da streamam... još 50 minuta, a mogu i da završim sad, ali neću, još ću da strijam. 3 sata i 2 minuta. Ovo mi rekord jebote, meni rekord pre bio negdje oko 2 sata i 50 minuta. Sad mi je 3 sata. Čija. Samo što nisam ubacio kuglu. I sad sam mu namestio, znaš kako ima kuglu, jer ga pogodili. Kako je bre kugla? Ali on glup, on ne vidi tu kuglu. A, what the fuck ti pričaš? Kad je solo? Aha. I... Alo bre, za 50 minuta... Za 50 minuta otvaram poklone. I za 50 minuta mogu da otvorim ovaj. Sve sam ovdje otvorio samo ovaj. Inače da dobijem taj skin što ti imaš. To jest ja imam nju od 1500 V-Bucks-a, ali... Moću i voda imam. Aj pogodi, aj pogodi, aj pogodi. Šta igramo? Sad će vidjeti ljudi kakva je meni pozadina. Gledaj, najjača pozadina sa mojim starim duom, starim, baš starim, jopa. E. Sad ću oribiti. Oribiti. Šta igramo? Če igramo kad završim. Igram biljar. Aj. A šta će igramo? Ne. Aj ja malo da igram biljar, nisam ušao 10 dana. Kako ti se zove? Šta kako mi se zove? Pa biljar. 8 bal pol, tako nešto. Da. Evo ulazi. Bilijer. Muđe se trese. Co jebam se, kakva muđe? Ništa. Ne. Gle, lupi, lupi, lupi. Sad će pogoditi ruku. Sad će ga vse i pogoditi ruku. Šta sam ti rekao? Zašto ne spinove kao gdje dobiješ pare i to? I opet će pogoditi. Oh my god, 1000! To je to. Kako vas sere? Vespedeš mož. I ovu ću ubaci. Neće, dobro je. Ubacio dve druge.
Ne igram igricu, pričam! A bitno što sam ja vino. Znaš koliko imam onih kao tokena, bato? Koliko? 15.565. Ja 2k. Samo. Pa sad sam počeo da igram. U, ja to igram, imam ovu igricu imam već 3 mjeseca. Može, dobio sam novi štap. A kako da uzem novi štap? Opa. A, quest. Ustojko. Ja ću da igram u 20.000. Če? Ok, no. Kako da promenim ime? Čekaj, stavim igru. To je to. What? Aj, posto ću promijeniti. Felipe. Igram protiv nekog Felipe se zove. Filipini, zajebam se. Ajde. Ne, ušla crna, izgubio sam. A što ne smije da uđe crna? Ne smije, ako uđe crna, izgubio sam 10k. Sad imam 5k615. Ajde ubaci. Ajde kidru ubaci. Ajde ubaci. Jebem ti igricu. Ne zna. Ne zna. Sad ću ubacim iz prve. Pula, pula, bis rojs rojs. Dve sam ubacio. E, si ti gotov, ja jednu rundu završio za 2 minuta, ti jednu igraš već 10 minut nisi. Jo, da sam promašio. Šta? Jel ima još da se čisti? Samo hodnik! Ajde bre. Deset. Ajde. Mi smo se pali, čune da se hvalim, ali imam dok nove da vas kupim. Neko zvone, nas fiksni jebo mamu. Arijanec, uuuu, Arijanec, najjače, Fran ima 11 godina. Da, ga se rade ubacio 3 lopte. Ajde ubaci 4. pa da tebe.
Ubacio četvrtu. Alo? Ubacio četvrtu loptu, molim. A jesi završio? Ne, čekaj, ovaj četiri loptu ubacio za redom. I petu za redom i ubacio belu. Sađi šestu. Ubacio belu loptu. Da je onda. Ja trebam da ubacim desetku, ovo je desetka, znači stavim ovdje. E, napokon ja nešto pogodim. Crna ne smije da uđe. Uša. Uša mi bela, evo ben te glupo govine. Ajde, ali imam party, ti se joini kad završiš. Što? Ne mogu što čekam. Ne znam šta da igram jebu malu pičku. Aj, krejti malo free build. Sad je mi više ovaj star vant. Da i malo nisam odavno icebreaker. A rekao Ogi invite me. Okej. Okay. Ja. Thank you for the happy. Da, happy. Alo, invite sam te. Nisim se da majke. Jesam ne se. Kako me... Ti ajde, joinaj. Alo. Ajde, joinaj u kreću. Kako da joinam kad si ti joinu ko meni? Kako sad se joinam? What the fuck? Evo sad ću da lijam. Ne mogu kreativ. Evo sad ću da lijam, čekaj. Ali ne mogu kreativ. Što? Mm-mm. Pa jebi ne. Aj Battle Lab. Što to? Ođeš, ajde dosadno. A ne, to dosadno jebodiš. O, Battle Lab. Nisam to igrao 5 sezone. Hoćeš šta da igram? Ček, sve nešto. Šta da igramo? Sve. Pa ne znam. Arena meni dosadna. Kreativ ti nećeš. Hoćeš... O, ne znam. Šta da hoću? Oš malo, ne znam, ni običan dom i svi su malo nešto ne igra. Hoćeš neke zone warsove meni si igraju. Pa šta da radimo taj zanimljus? Pa igraš, jebot.
Ja i ti, ja ne imam. Pa možeš i to, ajde. A, ede, može. Napokon je. Pa nema zone Vars. Aj, Christmas mini games. Šta je to? Ne znam. I posle ti se ne sviđa i posle... Ajde, livaj. Tebe tu čuti. Debilo ajde, jedan malo. Ajde, Squid Game. Ajde. Ajde. Šta nam je sekreti, Billy? Tebi nešto da se svidi. Ne, a moraš ti da staviš. Pa kako da ga stavim? Jel ima, čekaj. A nema Squid Game. Da li ima? O. Evo ga bre. Redapri, igramo public sa više nekova. Ne mogu, ja moram da idem. Gde ideš? Ne mogu više. I moram da gasim live. A gde ideš? Nigde. Pa što onda šta? Ne smem više da igram. A što? Pa ne smijem, ajde idem, ajde čao. Ajde. Ajde. Sad koliko je? 3 sata, 17 minuta snimanje. Pola 3, od 11 do pola 3. Nije loše, iskreno. Jebi ga, moram da idem. Možda će i sutra da bude neki live, ali manje neki, neće baš 3 sata, možda će da bude oko sat vremena. Tako da, sad ću ja da ugasim live. I to je to, vidimo se u drugom live. Zup.